Amboise u formi. 11.000 građana ovde održava preko 100 hotela, hostala, restorana. Pa onda čuvenu manufakturu čokolade, poznate vinoteke i najrazličitije turističke džidžabidžarnice. Zlatari su jako na ceni, razume se, ponajviše zbog stare slave ovog mesta. Mi zlatari se trudimo da zadržimo našu tradiciju, ali i da je dodamo nešto novo. Gledajte samo ove ogrlice. Američki i japanski turist, ovaj moj izum kupuju uvereni da je isti ovakav u najmanju ruku nosila i žena François I. Istorija vas ovde nađe, čak i ako hoćete da je zaboravite, ako hoćete i bukvalno da je zatrpate. Kad sam sklanjao ovu baštu, našao sam ulaz u podrum iz 15. veka. A pazite tek ovo, 1561. godina, grafit koji se završava Jerusalimskim krstom. Šta da vam kažem, istorija u Amboisu vreba sa svakog zida. Ipak, iako je ovde živeo samo 3 godine, Amboižanima je najveću uslugu za čitavu večnost napravio Leonardo da Vinci. Nepun kilometar od Kraljevskog dvorca nalazi se turistička Meka. Clos Lucé, dvorac u kome je živeo veliki majstor. Sasvim sam siguran, čak ni veliki francuski kralj François I nije u potpunosti mogao da bude svestan šta je svom narodu poklonio dovodeći u ove krajeve Leonarda da Vincija. Zato je na nama da iz današnje perspektive to istražimo i sebi postavimo pitanje gde se završava istorija, gde počinje turizam i ko tu zapravo za koga radi. Na mestu u kome zapravo nije ostavio ništa, zbog da Vincija ipak dolaze svi. Leonardo je u Clos Lucé došao 1516. i proveo 3 zadnje godine svog života. Dobio je zvanje visokog arhitekte, slikara i inženjera kralja François I. François I je Mona Lizu skupa sa Svetom Anom i Jean-Paul Baptistom kupio od Da Vincija, koji je dobio godišnju penziju od 500 ekija u zlatu, što bi prevedeno na današnju valutu iznelo 150.000 evra godišnje. Biće da su se kralj i umetnik sjajno zabavljali, organizujući u ono doba proslave uz mehaničke avione koji još vekovima neće biti izmišljeni i svakako mnogim drugim stvarima. U Leonardovom dvorcu ostali su uglavnom ambijenti u kojima se kretao i saznanje da su Mona Lisa i 2 druga remek dela ovde upisala svoju prvu francusku adresu. Osporavan od crkve, neshvaćen u vremenu, slavljen od kolega, milošću François I, najveći genij renesanse Leonardo da Vinci, stekao je pravo na poslednjih nekoliko godina u blaženstvu ovog dvorca, provodeći često vreme i u ovom krevetu. Duh genija u dvorcu potenciraju njegove velike misli, neretko aforistične u izrazu, ali amblematične za vreme u kome je živeo. Po svaku cenu i stalno treba misliti i razmišljati. Ko misli malo, vara se puno. Tako je govorio Leonardo da Vinci, najčešće za svojim trpezarijskim stolom i u društvu kralja François I. Trpezarijski deo Leonardovog dvorca u potpunosti je restauriran onako kako su mu ga opremili najveći esteti velikog francuskog kralja. Iako Giocondu ili Mona Lisu vezujemo za parijski Louvre, remek delo Leonarda da Vinci je dodirnulo tle Francuske upravo ovde u Amboisu. I to, verovali ili ne, u Leonardovoj trpezariji, zato što je to mesto, tvrdio i on, najpunije ljubavi. Evo, baš na ovom zidu. Nema ni veće ni manje imperije od one koja se nalazi u nama samima. Ova veličanstvena misao renesanse i Leonarda da Vincija od dvoraca Loare učinila je jedno od prestižnih mesta renesanse. U podrumu Leonardo je fascinirao kralja François I i ostale malobrojne koji su uopšte mogli da poveruju u sledeća čuda. Hidraulični most, sprave za hodanje po vodi i letenje po nebu. Možda danas naćete bolje bicikle ili automobile, ali ne zaboravite, ovo je ipak bilo pre 6 vekova. Nažalost, uz sprave za vođenje ratova odmah se poverovalo i krenulo u njihovu realizaciju.
Ukoliko je namerila da postane princeza, ova krastava žaba je napravila životnu grešku. Na dvoru Leonarda da Vincija nisu se događale bajke, ali je od ovog mesta pomalo napravljen zabavni park. U Leonardovom parku možete da vidite 300 čuda, na primjer ratno ostrvo, nad kojim tragovi današnjih aviona samo kompletiraju priču. Preteče parobroda, hidrocentrala i sistema za navodnjavanje danas deluju romantično. Evo i dva elementa koja se od Leonarda na ovamo nisu menjala. Svetlo kao inspiracija za slike i kafana kao inspiracija za život. Šetnju Leonardovim parkom završavate u krčmi Sauzin, gde vas očekuju dva brata blizanca koji jedan na drugog liče više nego svaki na sebe pojedinačno. Et à la fin, un produit que ne connaissez point, le poivron, nous vient des Amériques aujourd'hui pour vous. Ili se tako samo učinilo od Sirćetovog vina i ostalih đakonija sa trpeze velikog Leonarda. Evo te famozne Leonardove kuhinje. Imao je ukusa veliki majstor. Stvarno, šta je voleo da jede? Meso, verovatno, kao i svi. Treba da znate da on ništa osim trava i supa nije jeo. Bio je zakleti vegetarijanac. Na to vam je bila i tendencija renesanse u ostalom. Tako je ovde Katerina Medici uvela modu crnog hleba, imajući pravo kada je govorila da je dobar za zdravlje i liniju, ali i za razum, iako je beli hleb bio pitanje prestiža. Dobro, ali Da Vinci je poznato je voleo vino. Jest, ali treba znati da je vino tada bilo nešto između sirćeta i soka od grožđa. A čaše su bile, kao što vidite, izbrazdane, zato što se jelo prstima, da ne skliznu iz masnih ruku. Recite mi iskreno, koliko vam je uslugu François I učinio, dovodeći u ambuaz Leonarda da Vinci? Pa naravno ogromno. Eto, biciklo, na primjer. Pa onda automatska vrata, hidraulični mostovi i tako dalje i tako dalje. François I je prosto bio lud za Leonardo. Na kraju krajeva, zamislite šta je taj Leonardo da Vinci učinio nama ugostiteljima danas. Zaista, gde danas prestaje turizam, gde počinje istorija, ili ta dva dobra danas nužno moraju da teku paralelno. Naša lepa zemlja, Francuska, je jako tranzitna zemlja, hiljadama puta pređena i zbog dobra i zbog zla. Ali smo nekako uspeli da tu tranzitnu sudbinu Francuske pretočimo u mesto na kome se zastane da bi se lepo jelo i pilo, ali i da bi se uživalo u umetnosti. Što ne dugujemo samo Francuzima, već i svetskim umetnicima poput Leonarda, koji su ovde našli svoj dom, i vladarima poput François I, koji su znali da ih ovde dovedu. Turizam donosi novac, a novac traje i ovaploćuje se samo ako se veže za tradiciju. Eto, to je taj odnos. Onda za uspomenu na velikog Leonarda da Vincija. Merci et j'y vais. J'y vais. I na Rablea, koji je rekao, pijte stalno, ne umirite nikad. Jamais. Bonne idée. Ambuaz na počinak odlazi rano, da bi već od zore bio u službi svojim kraljevima. Način jeste nešto drugačiji, ali je smisao da vidite isti. Večite vrednosti čuvaju se uporno i uprkos svim nedaćama. A ako se ponekad i turistički preglancaju, François, Louis i Leonardo će izvesno oprostiti. Carica Milica, je ne connaissais pas du tout. Dojmovi su fenomenalni. Merci et j'y vais. La vie en fête et en délire. Ces vacances sous le soleil.